Jer. Odlično. Evo nas, znači u sred subote, da se mi vidimo oko ovog naših posla koji Bogu hvala ide. Jeste dobro? Jesam, hvala. Odlično. Odlično. I to. Više nego dobro. Hvala, lepo čuti to. Da. Znači da smo najbolje. Ok. Ja bih da pročitam sada jedan deo, to je do 56. Reda, pa da nastavimo mi naš posao. Može? Da, može. Otpojavši hvalu, dakle 26. poglavlje Evanđelja po Matiju od 30. reda. Otpojavši hvalu, izađoše svi na goru Maslinsku. Tada im reče Isus: svima ću ja vama biti noćas povod spoticanja, jer u pismu stoji: udarit ću pastira i ovce od stada, razbeći će se. Ali po uskrsenju svome preteći ću ja vas u Galileji. Petar progovori i reče mu: ako ćeš i svima biti povod spoticanja, nećeš to nikada meni biti. Reče mu Isus: uistinu ti kažem, noćas pre nego što Petar zapeva tri puta ćeš me se odreći. Reče mu Petar: da bih znao i umreti s tobom, neću te se odreći. Tako je svi učenici rekoše. Tada Isus dođe s njim u mesto zvano Gecimanije i reče učenicima: sedite tu dok se ja udaljim da se pomolim. Uze sa sobom Petra i dva sina Zavedeva i poče osjećati tugu i muku. Tada im reče: žalosna je duša moja do smrti. Počekajte ovde i bdite sa mnom. I otišavši malo dalje, pade na lica svoje, moleći se i govoreći: oče moj, ako je moguće da me mimoiđe ova čaša, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. I dođe ka učenicima koje nađe da spavaju i reče Petru: dakle, ni jedan sat ne mogaste probdeti sa mnom. Bdite i molite se da ne padnete u iskušenje, jer je duh srčan, ali je telo slabo. Opet po drugi put otide i pomoli se govoreći: oče moj, ako me ne može ova čaša mimoići da je ne pijem, neka bude volja tvoja. I došavši, nađe ih opet u spavanju, jer im bejahu oči otežale. Ostavivši ih, otide opet po treći put, te se pomoli govoreći one iste reči. Tada pođe k učenicima svojim i reči: i vi sad spavate i počivate? Evo je blizu čas i sin čovečiji predaje se u ruke grešnika. Ustanite, idemo, sve se približava, evo se približava izdajnik moj. Dok on još govoraše, gle, Juda, jedan od dvanestorice, dođe i s njim behu mnogi ljudi s mačevima i štapovima, poslati od prvosveštenika i od starešina narodnih. Izdajnik njegov beše im dao ovaj znak: koga ja poljubim, on je, držite ga. I odmah pristupioši ka Isusu, reče: zdravo, ravi, i poljubi ga. Isus mu reče: prijatelju, što si ti došao? Tada se oni ljudi približiše, metnuše ruke na Isusa i uhvatiše ga. I gle, jedan od onih koji bejahu sa Isusom, mašivši se rukom, izvedi mač svoj i udari slugu prvosveštenika i odseče mu uho. Tada mu Isus reče: vrati mač svoj na svoje mesto, jer svi koji se za mač maše, od mača će poginuti. Ili misliš da ja ne mogu zvati oca svoga koji bi mi za čas dao preko 12 legiona anđela? Ali kako bi se i ispunilo ono što stoji u pismu, po kome ovo treba da bude ovako? U taj čas, reče Isus narodu: kao na razbojnika izašli ste mačevima i sa štapovima da me uhvatite, a svaki dan sam kod vas sedeo učeći u hramu i ne uhvatiste me. Ali ovo sve biva da se ispune pisma proročka. Tata ga svi učenici napustiše i pobegoše. Da, jaka priča. Jaka priča. Da. Eto, vidiš. Mi pišemo audio knjigu Evanđelje, to je psihoterapija u Evanđelju po Mateju. Da. I evo, došli smo skoro do kraja. Ovde su sada završne scene. I baš me interesuje šta si ti smislio da tu bude psihoterapijski. To su oni trenuci, mislim da ti tu imaš dosta da kažeš, trenuci čoveka koji napušta bitku i predaje se volji Božjoj. Ovde ima, kako, ovome bi mogli da imamo nekoliko naših ovih viđenja koje traju 45 minuta ili 40 ili koliko god. Zato što ovome možete pristupiti, možemo pristupiti na različite načine. Ako krenemo iz ugla običnih
ljudi kao što su učitelji, učenici koji su odani, lojalni, verni i tako dalje. Jedna u pola rečenice rečena pouka koja važi za sve nas, duh je srčan, ali je telo slabo. Znate, kad krenete od ljudi koji dolaze na psihoterapiju i koji kažu da, ja sam ovde došla ili došao zato što ja hoću da se promenim, ti vidiš da je duh srčan, ali vidiš da neće izdržati ni 7 dana, da će već negde tamo 4. dana da osjeća jake simptome nečega, jao, pa bilo mi je teško i tako dalje. Sve su to apsolutno normalne stvari. Normalne stvari. Zašto se viđemo jednom sedmično? Jednom sedmično se viđemo da bi taj proces gledali kako možemo da ostanemo dosledni sebi, jer poenta psihoterapijskog rada je promena odnosa prema sebi. E sad, ako ja dolazim na psihoterapiju kod vas i imam određeni problem, na primjer anksioznost, i vi mi kažete, Petre, znaš šta, ti nisi negde dobar sebi, ajmo da vidimo gde to. Kažu knjige da osoba koja osjeća anksioznost nekako ne zadovoljava neke svoje potrebe na adekvatan način. I ono, sve to korektno smo mi ispričali, sad mi počnemo da tragamo za tim. Pa lako je meni intelektualno tragati. Ali nije poenta u intelektualnosti, jer i Petar je ovde rekao iz nekog svog, iz svoje neke srčanosti, rekao je zato na osnovu onoga što on misli, a ne na osnovu onoga što on zna. E, isto tako i na terapiji. Znači, ma idemo mi sada sve to. I ima ona šema koja posle katastrofe, znači, koja se desi u samoj fazi katastrofe, ovo je katastrofa ovde, pa onda dolazi situacija u kojoj se hrabrimo i tako dalje, a onda dolazi otrežnjenje. E, ovo se desilo i Petru. Znači, prvo razbežali se sad u Getsemanskom vrtu, onda se oni sabrali majmom, a gde idem da vidim gde njega vode, a onda tri puta se odriče i onda bude to što je bilo. E, posle toga se Petar povratio, znači faze katastrofe koje važe i za Petra, jer i ovo je bila katastrofa za sve učenike koji su bili sa Isusom i tako dalje. Znači, sve to je podložno onim istim zakonitostima koje je Gospod stvorio, stavio u nas, samo mi, eto, kroz psihologiju to prepoznajemo i onda radimo sa našim klijentima. To je jedan pristup kako je moguće, znači kroz ono što se dešava sa učenicima. Dakle, i to spavanje i tako dalje, i tako dalje. Znači, odsutni trenutak, ljudi spavaju. Pa to se dešava svima nama. Naravno, to nije sad zadatak svesti da samo konstatuje kako se to dešava svima nama, nego šta da uradimo da se ne dešava. E, to je onaj individualni psihoterapijski rad. Imamo drugi pristup. Isus koji tri puta odlazi i koji kaže jednu rečenicu koja u mojoj Bibliji nije boldirana, a valjalo bi da bude. Anton Chandor LaVey je 1968. godine napisao Sotonsku Bibliju i od tad se praktično ustoličava satanistička crkva od San Francisco, onda ide dalje po svetu. I u Satanskoj Bibliji imate prvi, među prvim onim, među prvim stranama, kaže čini što ti je volja. Čini što ti je volja. A ovde imamo tri puta ne moja volja, nego tvoja volja. I tu dolazimo do centralne razlike između onih koji su bogobojazni i onih koji misle da su bogobojazni, a zapravo su skroz na drugoj strani. A to je neka bude moja volja i neka bude tvoja volja. Znači, Bog kaže može samo biti jedan Bog. Ja sam ljubomoran Bog, prva i druga Božja zapovest, ko ne zna neka pročita kako glasi. Znači, ne može bude dva Boga. Znači, ako sam ja Bog, on će da odmara. Znači, on kaže, ajde ti si, izvoli. Znači, nije to da li ću ja sebe zvati Bogom, nego da li ću se ja ponašati kao svemoguće biće. Ko se od nas ne ponaša kao osoba koja može, koja je sposobna i tako dalje. Naravno, ne misli se u onom bukvalnom smislu, mi jesmo sposobni za razne stvari, ne govori se o tome, nego sposobni da držimo svoj život u svojim rukama i tako dalje i tako dalje. Znači, poenta priče, neka bude volja tvoja, ovde je mnogo šira od ove naše teme. Zapravo, ako ćemo početi nekako i psihoterapijski, teško je nju obuhvatiti, neka bude volja tvoja, jer prvo treba čovek da nauči da voli sebe, zato što je epidemija nevoljenja sebe, odnosno mišljenja da volim sebe, ali nekako to ne mogu da dokažem. Ali mislim da volim sebe. Znači, to je jedan aspekt. Znači, prvo zavoliti sebe, pa tek kad zavolim sebe, mogu sebe da se odreknem, ono, sokratovski, što kaže, sad znam da ništa ne znam, da mi treba pomoć.
Znači, tek kad zavolim sebe, jer kako ću ja, kada ne volim sebe kao konačno biće, da volim večno biće? Kako? Ajde, evo, da logički da krenemo, a sad bez želje da se ubeđujem sa bilo tim. Znači, poenta priče je u tome da tek kad zavolim sebe, mogu sebe da se odreknem. Ako sebe ne volim, na čega se odreknem? Čega da se odreknem? Pa već ne volim sebe, već sam se odrekao, samo dao sam sebe nečem drugom. Dakle, psihoterapijska priča je jedan lagani, maleckki uvod u nešto mnogo veće i značajnije. Što bi svaki čovek, svaki klijent, svaki pacijent, svaka žena, svako ko dolazi na psihoterapiju, treba samostalno da otkrije. Mi smo terapeuti, tu stojimo, a dalje će neki ljudi. Da li je ljubav prema sebi naučena ili je ona kako da se rodi? Ta ljubav prema sebi. Vidiš, ti si sada spomenuo tu početnu premisu da čovjek treba da voli samoga sebe da bi voleo Boga i da bi voleo drugog čoveka. I tu je pitanje šta je starije. Da li mi učimo ljubav ili je ljubav već u nama koja postoji pa smo je negde usput izgubili. Ali gde god, eto, ima oni koji tvrde da ako volimo Boga, to apstraktno daleko biće, da ćemo onda voleti i sebe i druge ljude, ili ako volimo druge ljude, ljubav je već tu, pa ćemo voleti i sebe. Znači, negde se tu vrti ljubav. Ljubav svakako u tom trojstvu, ja, drugi i Bog. Jeste, meni je jako drago da mi baš oko ove teme čitamo ovaj deo 26. poglavlja. Ja bih samo da citiram Petra koji kaže, reče njemu Petar, da bih znao i umreti s tobom, neću te se odreći, tako i svi učenici rekoše. Znači, jedno je šta ću ja reći, jao što ja volim Boga, jao što ja vas volim, jao što je. I to je odlično, sreća pa postoje reči, šta bi bilo da ne postoje reči, ali su postupci ono što potvrđuje ili demantuje to. I dalje ja mogu misliti da kroz svoje postupke radim ispravnu stvar. E sad, život mi pokaže, život kao kompleksan trening centar mi pokaže da li je to tačno ili ne. I to što je još bolje, sam vidim. E sad, kad ja ugušim svoju savest, onda odlazim u one sociopate. Ja sam Bog, jer ja ovde što ja kažem, to je to. A opet, sa druge strane, kad sam žrtva tog istog super ega, onda ja ne volim sebe uopšte, jer kriv si. I samog sebe kaže. Dakle, ta tanana nit može da se primeti. Jer čovjek je eto hteo da zna šta je dobro, šta je zlo. Nažalost. Pa je onda kad je saznao šta je dobro, šta je zlo, negde je to upisano. Znači, ja nisam stručan za teologiju. Pomalo sam stručan i za psihologiju. Ono što gledam u praksi, to je da ta ljubav prema sebi, kad krenemo od najjednostavnijeg, od uređenja jutra, lepo i korisno, dakle, te bazične stvari, ja ne znam da pričam, ja ne znam sve te divne reči, ali znam da kada moj klijent ustane i kada negde se iskopa osmeh ujutru, znam da to nema baš veze s depresijom i da je to mali korak. Znam kada primeti cvetić ili nešto, znam da je to sitnica, da, jeste. Samo ta sitnica može biti i da se ne primeti. Može biti da moj klijent primeti pre ono što nema, nego ono što ima, i tako dalje, i tako dalje. E sad, od toga, dakle, voleti sebe nije nešto što se priča, nego nešto što se osjeća. E sad, ako ja 5 sekundi ostanem duže pod tušem, pa dopustim kao da skida, ne znam ja, bitumen sa mene, ona voda, onaj neki teret, ko što se može osjetiti. Ja ne znam kako da vam kažem, to sve trivialno zvuči kad kažem, ali mnogo dobar osjećaj. Tako da, isto kao ovo, za tebe ako treba i u smrt, odmah revolucija, ne, to je pera, to je faca, nego šta, punk rock, žešće. Znači, onda dođe i kaže, izvinite, ja pojma nevam ko je ovaj. Dobro, ne baš tako, na malo drugačiji način, sa više stila, jel? Ne znam ja ko je ovaj ili kako god već, ali je uradio ono što je, kao što svi radimo. Svi negde gde osuđujemo drugog, dođe vreme da se to vrati nam. I svi koji kažemo, ma nema šanse, to nam se pre ili kasnije desi. Znači, ajde iz toga da učimo. Petar je naučio.
Posle toga Petar je naučio, on je, ali on je do svog zadnjeg daha bio ovakav kakav jeste, kad je rekao onim što su ga ubijali, nisam dostojan da me razapnete kao mog spasitelja, hoću da me razapnete naopako. Znači, on je bio, on je namčar do zadnjeg daha. E, ali zato je takav kakav jeste. Ja. Ovaj, tako da kažem, znači, ovaj, meni je tu ovaj, takođe značajno. Tada Isus pođe s njima u mesto zvano Getsemanije i reče učenicima, sedite tu dok se ja udaljim da se pomolim. Uze sa sobom Petra i dva sina Zavedeva i poče osjećati tugu i muku. Tuga kao osnovna emocija, a ova muka kao teret, kao strah, panika, znači dolazi nešto što on zna da će biti strašno. I on sve vreme priča. Da li tu možda tuga kao psihološki doživljaj i muka kao telesni doživljaj? Dakle, celo njegovo telo je bilo pod pritiskom. Jeste. Znači, ja sad ne mogu da se setim ko je to. Ja mislim da je bila rana 93. godina. Ne mogu da se setim kada su u Radićevu 7 na 6. sprat gde sam ja živeo upali. Ne mogu da tvrdim ni iz koje jedinice, zato što... I pucali su na stan u Jadranskoj snajperom, dakle preko ulice, zato što je tamo ne, onda je to 92. bilo. Zato što je sa druge strane snajperista. Ja ne mogu da vam opišem drugačiji osjećaj nego ovde što piše. Dakle, ne tuga, strah, a muku. Dakle, ja sam bio kao šok do paralize. Dakle, strah se u tri nivoa. Strah je osnovna emocija i nastaje kada se izlazi iz komforne zone na bilo koji način. Panika je drugi stepen straha i dešava se kada nesvesno nije baš sigurno da će izaći na kraj sa onim što dolazi. I treće, se dešava užas kada je nesvesni deo psihe kad vidi da ne može izaći na kraj sa onim što dolazi. Četvrta kategorija straha nije u ovoj gradaciji, ona je drugačija i zove se samrtnički ropac ili agonija. Jednom sam u svojoj praksi imao to da gledam kako to izgleda i to zaista je nešto što jednom kad vidite ne možete zaboraviti agoniju i poželite da niko koga znate ne odlazi sa ove zemlje u agoniji, samrtničkom ropcu. Dakle, kada odlazi, a nečim se drži, znači nešto drži za ovaj život i onda se to dugo i teško umire i tako dalje. Znači, to su neke stvari koje su, sad ćeš to reći, život, jel? Onda ima tu raznih stvari, čitati Jaloma, čitati Irvina Jaloma, nije loše, čovjek je time se bavio, dakle, on je doajen palijative, na kraju kraja on je i vlastitu smrt pripremao umiranje, ne smrt, nego umiranje, i treba čitati Irvina Jaloma. Po tom pitanju. E, a ovde kaže tuga i muka. Sa dve reči koje su krajnje psihološke, se opisuje stanje u kojem Isus bio bez detaljisanja, jer se odmah stavlja akcenat na ono da je on to prevladavao. Dakle, on je nosio mnogo tereta. Znači, a niko nije mogao da mu pomogne. Znači, nigde nikoga da pridrži njegovu tugu, jer ovi ljudi spavaju. Znači, bdenje umesto da budu sa njim, da sve to oni spavaju. E, tako se dešava i nama u životima, kada ja imam neki problem, ne znam, bolelo me rame, pa ja sad dođem tamo otprilike cvil-cvil i gledam sad neke ljude koji tu rade i negde nesvesno prepoznajem kako bih ja rado da neko bude blag, neko maženje i zida ono kad krene, zato što bolest je stanje koje je prilično razvalio samopouzdanje. Dakle, mi vidimo svoje samopouzdanje koliko je kad smo bolestni. Kad smo to zdravi i kad smo moćni, onda prilično lako je biti samopouzdan. I ta vrsta neke sekundarne dobiti od bolesti, kako se to zove, to je otprilike nešto što je karakteristika svih nas, ali ne i njega. On ovde nema, on im kaže šta spavate. Znači, nije bilo ono, samo im je rekao, pa ne možete ni jedan sat izdržati sam. Dakle, ništa više. Jeste to nešto kao prekor, mislim, ali kakvu muku je nosio taj prekoj, divota jedna, kakvi bi bili mi. Dobro, vi ste blaga žena, pa bi bili drugačiji, ali ja bi verovatno bio puno oštriji u svemu tome. Da.
Dobro, tu si sad spomenuo, osim ti tog emocionalnog stanja i kritike koje je uputio, znači to je sve Hristos nama kao primer čoveka koji strada dostojanstveno i sa ciljem. A spomenuo si volju Božju i to je sada baš značajno pitanje, jer mnogi ljudi nisu sigurni. Evo, istraživanje koje sam ja radila sa teolozima, bilo hrišćanskim vernicima, pokazuje da je uvek prisutna jedna doza anksioznosti i depresivnosti, što znači u ovom slučaju da nisu na onoj strani ja znam sve, ja mogu sve, već su uvek u procesu preispitivanja i samoga sebe i Božje volje i da li su na dobrom putu. Dakle, tu je i savest koja je stalno budna i zato je taj dijalog vernika, što ti kažeš, normalno stanje duše, da nije otišla u krajnost, da misli da je Bog i da može sve i koji želi da bude njegova volja po svaku cenu, a iako ne zna budućnost, iako ne zna šta sve ta njegova volja može da proizvede. Ti si naglasio Petra kao čoveka koji misli da može i koji je to moćan u tom kontekstu, međutim život ga je naučio i svi ovi događaji da ipak dođe k sebi i da vidi da nije on taj koji je svemoćan ni nad samim sobom. Znači ta samovlada ili vlada samim sobom, vladanje svojom voljom i prepuštanje svoje volje Božjoj volji, to jest i životu i okolnostima, a ipak ostati siguran, ne pokleknuti. Sada tu gledamo taj balans i ovo što si pričao asociralo me je na Kusturicu koji je sad pisao knjigu i kaže, on je napisao život kao hodanje po žici. U tom kontekstu da čovjek ne padne ni levo ni desno, da ostane čvrst u svojim stavovima, ali ipak da ta žica nije on sam, nego neka Božja volja koja ga vodi u životu. I ko se oslanja na Božju volju, onda tu dolazi ta ljubav prema sebi iz konteksta ljubavi Božje i poverenja. Znači, u koga ima poverenje, to je isto tu bitno kada vidimo Hrista koji kaže uvek tri puta neka bude volja tvoja. Jeste. Iako je moguće da me mimoiđe, znači on je bio svestan težine tog puta, ali je prihvatio Božju volju. Znate kako se kaže u narodu? Kaže, čuvajte se čovjeka koji je pročitao jednu knjigu. E, tako sam ja pročitao jednu knjigu. Znači, tako da čuvajte se. Pročitao ja jednu knjigu pa se oduševio time kako taj Kierkegaard piše da prvo treba da bude egzistencija, pa onda esencija. I sad, on je filozof. A ovdje imamo neke druge stvari koje kažu u ovom primjeru egzistencija je podređena. Čak i egzistencija podređena. To je viši stepen od onoga što filozofija kaže kao tako. Ali za nas koji idemo na psihoterapiju, koji nam dolaze klijenti, ne mogu da egzistiram. Ne mogu da egzistiram, a kamo li da se bavim nekim stvarima? Nije život samo preživljavanje. Mislim, kad se omogući preživljavanje, valjda je smisao života u nadgradnji onoga što dođe na preživljavanje. Naši preci su, kako čitamo, mnogo preživljavali, da bi onda nekoliko puta u godini živeli. Tako se živelo pre, jer se živelo veoma teško. Od nemanja hrane pa do vojnih pohoda i raznih vrsta nepravdi koje su se dešavali i tako dalje. Znači, egzistenciju obezbediti. Danas nemamo tu vrstu problema, barem ne na taj način. Ali egzistencija je i dalje ugrožena. Jer ako imam strahove koji me ophrvaju, malo pre me zvao klijent koji je krenuo na put, ima samo mu se neki strah da će nešto da se desi u putu i tako dalje, zove me sa granice sa Crnom Gorom, gde je pošao sa svojim bližnjima, i onda se mi bavimo, dakle, on ide na more, on je čovjek koji materijalno sve ima, ali egzistencija mu je ugrožena zbog toga što on je u strahu, dakle, on je blokiran. E, na to može da dođe esencija da život
otići će on verovatno i do ovog manastira i do one crkve i ovde i onde, ali kada egzistencija je ugrožena, sad ovde Isus, on zna da mu je egzistencija ugrožena, ali njegova esencija su ovi ljudi, jer on pita njih, pa ne možete, on se bavi i tada njima, ne piše šta je mislio, šta je tada mislio, ali piše šta je rekao. Znači, opet kažem, ja sam samo običan čovek, ali kada mi hoćemo da se bavimo kvalitetom, kada mi klijent dođe na terapiju i kaže, ma sve mi je super, samo ovde imam neki teret, molim vas ako možete mi ga skloniti. Treba dug put da se prođe, da se shvata da taj teret nije samo. Da taj teret predstavlja nešto što je problem egzistencije, a da čovjek čak nije ni svestan. Za razliku od nas koji nismo svesni, Isus je svestan, kaže, ovo što ide, ako može da me mimo iđe, ali sam svestan i idem kroz to. A moji klijenti, vaši klijenti, vrlo često, ma ja znam šta bi trebalo da radim, ali nekako ne mogu. Ja trebam da se nekako suočim, da se sretnem s tim, ali nekako ne mogu, jer egzistencija mi je ugrožena. E, i onda zapravo podrška smo tim klijentima da prođu kroz to iskušenje, ne mogu kažem iskušenje, kroz izlazak iz te konforne zone, susret sa tim strahom, pričamo o anksioznima, da bi to prevladali, da bi došli do onoga što je esencija. Esencija života je, to će svako za sebe da kaže šta je esencija. Znači, tu sam nekako video tu neku, ajde uslovno rečeno, paralelu, analogiju, barem između ove scene u kojoj Isus realno ima problema sa život, zaista. Moj klijent nema takav problem koji boluje od anksioznosti, ali kao da ima. I Isus koji ima problem da bukvalno održanje života, ono literature, on prolazi kroz to, neka bude volja tvoja. A mi podržavamo klijente, i neki ne uspeju bez obzira na našu podršku, da prođu kroz to i da se sretnu na neki način s tim strahom, da ga prevladaju i dođu do esencije života, da je život zapravo okej stvar, lepa stvar, treba se radovati i tako dalje i tako dalje. Tako da ovde je jako lepa to, možda sam ja malo odužio, ali se izvinjavam, možda je moglo to i kratko da se kaže, ali nisam se spremao. Ovo je što kažete, inspiracija. Da, pa ovo sada me inspirisalo što si ispričao kako je Hristos znao šta ga čeka i da ta smrt je bila tu pred vratima. Čitala sam sada jedan poznati lekar svetski kome je dijagnostikovana rak i on je 2018. znao da ima rak koji ne može da izleči, to jest prihvatio je da će umreti i onda je bio Bogu zahvalan što ga je to oslobodilo drugih strahova, znao je da ga smrt čeka i onda je preduzeo svetsku ovako inicijativu i akciju da spašava druge ljude i da se bori za svoju ideju koju je on imao u vezi zdravlja kao lekar inače, koji je takođe jevrijskog porekla i sada sva ta njegova borba i zaborav na sebe, kada je znao svoj kraj, on je želeo da život maksimalno iskoristi bez ikakvih strahova i bez ikakvih drugih ograničenja, dao je sebi za pravo, kaže, da uradi svoju ulogu koja mu je bila dodeljena da se bori. I sada on je preminuo, a onda je ta organizacija koju je on vodio na svetskom nivou nastavila maltene još većom snagom. I onda kažem kako je to interesantno, koliko sličnosti ima sa Hristovom žrtvom, stradanjem i njegovim učenicima. E sada još ovde ne znam koja će čuda da se događaju, ali definitivno čovek je bio na toj strani pro života, spasavanja ljudi i rad za dobrobit drugoga, a time što je to sam sebe je prihvatio vlastitu konačnost i prihvatio svoj zadatak u godinama koje je on imao. On nije umro u 33. kao Hristos, ali duže je živeo, s tim što svako od nas možda ima, kada se reši te brige svoje konačnosti,
i prihvati svoju egzistenciju i cilj i zadatak koji eto ima kao neki poziv, onda prestaju i ta preokupiranost samim sobom. Već to je kao neka faza, počinjemo od toga, volim sebe, prihvatam svoj život, prihvatam svoj poziv, ja sam taj koji je dobio, eto kad smo pričali o talentima, idem sada da radim, idem da ih umnožim, idem da živim i da se bavim životom, a ne smrću. I Hristova poruka je tu proživotna, mada eto, imamo sada tu i okolne situacije, na primjer izdaja. Imamo čoveka koji hoće da pomogne, da bude s Hristom, da bude veran. Imamo drugog čoveka koji neće da bude veran, koji je pravi izdajnik, koji podmuklo izdaje Hrista poljupcem. I imamo čoveka koji se brani, koji uzima mač, koji odseca uši i Hrista koji zaustavlja nasilje i kaže on i tada brine o drugima i eto ga hirurg vratio uvo na svoje mesto. Da, tako je, na prvi pogled je sve jasno tu. Što se tiče izdajnika, Juda ovde više nema manevarskog prostora, on je sam uredio ono što mu se kasnije desilo. I to radimo svi sebi. Dakle, kad se čačka, izađe mečka. A u početku znamo da čačkamo i onda gledamo da ne izađe mečka. Tako i u životu. Znači, bez obzira da li je reč, ja sam eto, pa ne znam da li više nažalost ili na sreću, ali te ratove sam pratio kao novinar pa sam video kako to malo po malo. Zapravo, niko od ljudi koji su stvarni zločinci bili nisu to od početka. Dakle, nego malo po malo. Malo po malo. Mušan Topalović, njega sam pominjao ovim, on je bio skroz normalan momak, muzičar pre rata. Znači, to je ono što, to je, ali malo po malo, tako da je došao do toga da je na kraju stvarno zverski lišio života petoricu momaka i njihovi mezari su u centralnom parku u Sarajevu. U sred grada. Znači, poenta čitave priče je u tome da se malo po malo dolazi do toga, kao što mi je lekar rekao za ovo moje rame, kaže, malo problema je, mnogo malih problema napravio jedan veliki. I sad ja imam, nije sad, nego imam i imaću veliki problem sa tim nečim unutra. Sa druge strane, imamo Petra koji je impulsivan, srčan, ali koji je nekako, rekao bih i tu nekako odmeren, ma kako to zvučalo, to ću da izgovorim, ne da bih ja branio Petra, nego, znate, kad nekom sečeš uši, pre bih rekao da je to panika bila, jer da si htio neko da povrediš, ne bih ga ovako mlatio, nego ovako, ili kako god već, jer šta imaš da mlataraš, mislim, i to što mu je odsekao uho, da li je otpalo uho, i po jednoj priči, da, jeste, pa Isus to vratio, sve to stoji. Ali hoću da kažem, Petar ostaje dosledan sebi, on je impulsivan. Kao i Juda što ima to nešto možda trgovačko u sebi, on ostaje dosledan sebi. Svako nekako ostaje dosledan sebi. Ali prava promena, metanoja, preumljenje, dolazi tek posle. Dolazi tek posle. Kao kada je bio taj već toliko puta pominjeni u ovim našim susretima rat u Sarajevu, pa je kad se dešava nešto, ne možeš da se promeniš. Tek kad se odmakneš pa kad vidiš, čoveče, onda dolazi prilika za promenu. I to je ono moja inspiracija bila za iskustveni model stresa, dakle treći stadijum stresa, onaj iskustveni kada prođe, pa se okreneš i vidiš, čekaj, šta sam ja iz ovoga dobio, šta sam ja naučila iz ovoga svega. Jer kad prođe neki događaj, u našem narodu, ajde, pusti, nema veze, prošlo je to. Zapravo na taj način od sebe oteramo jedino što vredi, jer kad se nešto dešava, možda ja i ne mogu osetiti na pravi način to što se dešava, ali kada prođe pa se vratim u događaj, možda mogu bolje da percipiram, bolje da opazim one elemente čitave scene, čitavog dešavanja i da vidim da uzmem za sebe što jeste. To i Isus kaže, Petre, kad se povratiš, kad se vratiš,
utvrdi braću svoju i tako dalje i tako dalje. Znači, ne ovo kad smo mi, ne znam, u zanosu, u naponu i tako dalje. Tad se dešava što se dešava. Tad se dešava ono što je u nama. Suština promjene je posle toga. E, tako da je i naš Pera doživeo to što je doživeo posle. Znači, posle. Da, za sve treba vreme. Jeste. Dao proces. Da, pa čovjek neko nauči školu. Da, neko nauči školu, a neko ne. Pa dobro, ima ona izreka narodna, magarac u Beč, magarac iz Beča, ima nas ovde prisutni, znači ima pa nikako neke stvari da nauči, ali učimo, proces, ongoing proces. Da, pa evo vidiš i Mojsije je, trebalo mu je dugo, 40 godina u pustinji da bi smirio taj svoj naglu potrebu da pravdu on donese, da on razreši situaciju, da on odbrani narod. A posle je išao drugim putem. Dakle, tu je možda pitanje, vidiš, revolucija ili postepene promene. Da li nešto može naglo ili je potrebno da to sazreva i da se menja. Ali vidiš, eto, taj nagli događaj, taj stres koji se desio, ipak je doneo promenu koju je on morao ponovo da preživi. Ali da ne odustane. U tome je poziv za sve nas koji smo bilo kakvi u susretu sa samim sobom i sa životom, da prepoznamo potrebu da se menjamo, da sazrevamo i da prihvatamo život, školu životnu, a da ne odustajemo od puta dobrote, ljubavi prema sebi i prema drugima. A vidiš, sve se na kraju svede na tu ljubav prema drugome kad čovek sazri. Da. Ako kaže pasi jagance moje, znači ili ti profesore i ti psihoterapeutu i ti doktore, imaš svoju ulogu, pozvan si da pomažeš drugima kad odrasteš. Kao i malo dete, učenje je proces. Da. I vidiš, istraživanja pokazuju, ne možemo ni osuditi ove bez ljubavi, da ako nisu imali u ranom detinjstvu kontakt s majkom, nisu naučili ljubav, niko ih nije mazio po tom ramenu koje boli, onda oni nisu naučili šta je ljubav i kako se pokazuje. I to se na telu manifestuje. I zato onda mora opet neko drugi da ih voli. To je kao u ovoj knjizi sekundarni treći roditelj. Znači, mi psihoterapeuti smo tu, ako imamo ljubav, da... To je način pomaganja. Način, eto, ti ih stalno usmeravaš da vole sebe. A na taj način što ti vodiš brigu o njima, pa kažeš, evo, treba tako, tako, pa evo, družiš se, pa javi mi se na telefon, pa stalno. To je isto učenje toga da ima neko ko brine i ko hoće da se bavi s tobom. Ono što je u bavljenju, u ljubavi prema drugome, ljubav ne mora da bude izražena na prijatan način. Tu postoji negde zabuna da ako nešto nije prijatno, da nije ljubav. Pa taman posla kad bi sve prijatno bilo ljubav, onda bi svi narkomani u onom prvom u trenutku korišćenja droge bili savršenstvo ljubavi prema sebi, a nisu. Znači, nemam ništa protiv narkomana, evo kažem kao, znači svi oni koji... Znači, svi koji koriste svoju zavisnost imaju u tom prvom trenutku lepo, bez obzira da li je reč o kockaru, o zavisniku neke druge vrste. Znači, poenta priče je da lepo i korisno, valja stvarno prevesti na svoj jezik pa videti. Petar kad je video šta je korisno ili šta je lepo i šta je i tako dalje, znači, neće uvijek biti lepo. Šta ima lepo u izgnanstvu, šta ima lepo u svemu tome, nema ništa. Ali opet ima tu... To otvara malo druge, još neke dodatne teme, liste, prioritete i ostalo. To ćemo nastavljati kad Isus pred Kajafom, nastavak 26. poglavlja,